ništa, pritom radi šta radiš sa strane. Rekao, brate, ja se ne igram s tobom. I on meni kao, stvarno, rekao, stvarno. I on meni rekao, ti se meni da, i ti si, šta sam ja, kako sam njima i objasnio? Oni su se zaletali. Ne. Niko ne voli napad. Ti je lepo, to je bukvalno. Ideš svoje. Ja mu nacrtala hemijskom olovkom vilicom. Ideš svoje, ne, ideš svoje. Lako. Ideš svoje. I onda gleda stav, gleda ponašanje. On se meni požalio. Žurka kad je bila. On je igrao svojom. Ja svoj putem pogleda lagani. I on meni uveče kad je došao na krevetom, kad si ti bio tu. Da si bar obratila kao pažnju na mene. Kapiraš šta je pojma? Rekao, otkud ti znaš da sam ja obraćala? Pa ja tebe gledao kao ti meni nisi primećivao. Rekao, bio sam s društvom, izvini, nisam obratila pažnju, ja vidjela da sam ili stigla. Kako se vidi? Ja kažem, ja iz drugačijeg ugla gledam. Zato što si kao posmatra se tamo družem, mi se sad hoće od nje da prebaca na mene, da igram reality. A ona je tako ima emociju. Zašto? Zato što nju ću, nju, razumeš, Marsiru. Pa kao i... Da. Da, ali onda... I opet kad... mi prošli sad, kapiraš? A da, ali svi me napadu Zorica. Mada on je zauzeo stav kad je rekao Zoricu, Zoricu nju. Polako. Znaš kako je. Da, da. Ali smo večera svima. Oni će meni da smeta. Svidele. Ja nisam imao vremena ni da komentarišem drugom ti bilo što zato što sam se bavio svojim životom da oživi, da preživi. Ma a sad, aj boj. Je boj, imam mater, da bude uspuno. I ovi novi sušu. Ovdje krenuo sam, opa, čekaj, ne uspuno. Pa naravno da ne. Ti si uki. Da ne bi krenulo da delim vaspitne šamare, pa da vidite. Aj, ja ti je bilo. Ajde, re, tišina, bre, tamo. Da vidite gde će drug da vam letuje sad. Kakvo primorje, kakve pičke mamine, naravno. Imaju prehvali u bali. Naravno. Uf, sve lavite. Svetak za novetak. A, hoću da slušam svađu ovde. Ko se svađa? Robert i devojke. Opet? Da. Došla sam da slušam. Ajde, došla sam da čujem. Šta se dešava? Romeo, jel opet maltretiraš devojke?